su u ovom lokalu su se cela Nova Mala se snadevala pre drugog rata. Ova naselja iza Rogoz i ovo to nije bilo. A od tada ne radi više? Pa ne radi od pre 7-8 godina. Evo, tako da Toma, kad ga pitaju da proda kuću, znate li šta kaže? Ne želim da poseljačim deo grada. Sada dole, svako drvo ima svoje ime njegovih sestara i mislim da je i to interesantno. Ovo je kasnije građeno. Pomoćna prostorija. E, to je ta njihova, tu su njegove sestre spavale, roditelji, podrum. Sad, mnoge emisije su ovde snimljene u ovoj kući i u ovom dvorištu. Pumpa, klasika. Samo malo tu mi je ovo, zbog ovog nevremena, vetar je naneo listu. Pumpa od koje su oni svi zaradili kruvi. Da, da. E, jabuk. Molim. Goste, Nenade, svako drvo ima svoje ime. Evo. Persida njegova sestra. Bravo, Persida. Samo da nađem, to je on obeležio. Miodrag, to je Mijamanda. Persida. Miodrag, to je Mijamanda. A da, ove da. Klakire što je prodavao na utakmici našeg radničkog. Da, da. E, samo da vidimo druga imena. Evo ovde. E, Jovanka. Jovanka je njegova najstarija sestra, drugarica moje majke, bila je šnajderka, udata u Nišu i u vreme agresije, tako da... Evo tamo ima još jedno. NATO bombardovanje je u gen uništilo njenu porodicu. Tomislav, a evo, to je Mandina. Jabuka Ajdared, tu je Toma Manda, ona ga simbolizuje. Da, bravo. Tu ima mnogo i duhovitosti i tako dalje. Svaka čast.